Opa, mali Ihof, imaš cigaretu? Ja nemam. A nemaš, a? Imam ja. Ti pogledao onaj spisak što sam ti dao? Kako stvari stoje, ti bi postreljao pola barande da se ti pitaš nešto. Pa trebalo bi. Trebalo bi, druže, to za ja ih sve znam. To je sve kulak do kulaka. Ljudi rade na zemlji, žive od zemlje. Šta će? Mekan si ti. Mekan si. To sam vidio još kad smo streljali oca od ovog malog. Dobro, ne moraš baš. Pusti me da završim sa dečkom. Šta, druže, to za... Nema tu. Otac izdajnik i mali će da bude izdajnik. A? Ne pada iver daleko od klade. Mogu mi malo da odeš i da se otrezniš. Gde ti je pismo? Koje pismo? Od onog izdajnika Inhofa, gde ti je pismo? A? Dođi. Slušaj ti, govno pijano, drži jezik za zubima, jesi čuo? Maloga, Tešu, Inhofa, ako samo čujem da si krivo pogledao, ubiću te. Progutat će te banansko blato. Tim rečem. Thank you.